ima šta moć. Često ne majica za spavanje. Često ne da će se smuče, da ne smrdi. Ima šta moć, sve što je što je bilo. Tako, debo, da sve tamo ima. A prvi pokaz za novi džep, da sve više da će dopet puniti. Ana. Niko ne sme da ulazi prozor, niti da izlazi napolje u naravni period. Kom prozoru? Tako je rekla prodavnica. Aha, to je lepo. Šta neka se? Neka se otvira kao prozor. Imaćemo kuću. Šta šta? Neka se otvira kao prozor i dalje da je prozor. Dok se spada dole. To, mislim to. Pa pre, vamo. A baš to, uđe me dobra. Nemojte se, sam bilo jako teško. Nemojte se. Molim te, poslušaj. Rećeš mi hvala za tri dana. Neće, pa da. Još ako je onika. Neće nikad više. Izdrži, molim te. Pa znaš i šta si ti izdržao ovde da bi neko nečije uvredio? Evo, vidi, ja naučio. Ona meni sad vređala majku, sva što. Ja sam ovako. I meni. Tako da... Ni... Prosti. E, ostavi to, složit ću te, pomoć ću ti ja. A? Ja? Pa šta se razumela? U životu nisam nekom drugom, a ne njoj uzao. U životu ne, mi napoju... Ne, a sad najbolje da ti podjebam ove situacije, možda je bale. I ovako mi muka kad moram da pričam na radu.